Lepo kažu pametni ljudi. Čovek uči dok je živ. Evo me ovde kod ulaznog signala. Da nisam došao ovde, nikad ne bih znao da je ovo, da je ovo ulazni signal. Evo ga, to je. A evo dokle prug, dokle se ispružila. Ja mislim da je tu negde skoro 9 km. Pitaću naravno. Ali je ostario. Ulazni signal. Hodanje po ovakvoj pruzi je malo komplikovano, mogu cipele, patike da vam odu. Evo, pogledajte kakvi su pragovi. To su pragovi, evo ih. Ovo su neki drveni, ali dobri pragovi. Evo i betonski. Eto. Dotle smo stigli. A evo gde treba. Međutim, to neće sad. Rekao sam vam u onom snimku. A ima tu još informacije koje čekam da dobijem. Mada sam zvao i gospodina iz Beograda, Infrastrukture Srbije. Valjda će se javiti. Eto, to je to. Idemo u redakciju. Lep dan.